Ćao ljudi, zašto sam ovako veo? Dobrodošli u moj novi vlog. U današnjem vlogu ćemo se zezati ja i Mahir, ali njega ćemo ubaciti u video sada. Evo ga ljudi, tu je Make. Ne baš sad plaziš taj jensko krala. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Ovaj uvod je bio preksa. Čuti, spustio biciklu. Danas ljudi moji, znači pričamo, znači o muđi nešta i o... A nemo, neka stani jebo, neka ne dira. Znači muđa me super, ja ne mogu da verujem. Ma kako to bilo? Ja sam došao, nemoj sad, alo uba. Ja sam ušao na YouTube. Krenuo sam da gledam muđine klipove. I krenuo sam sa ovog kanala ga nisam bio subu. Ja krenuo da ga njega subam. Isto matoru kad vam izađe dole koga je on sve subu. I meni izašao stuberi, da je on subu stubere. Stubere, omču, mecu. Ona Evekija i još nekog on subu. I kad sam krenuo da šaltam. Pustim da sam krenuo da listam. Nećete vjerovati. Ljudi, nisam mogao vjerovati koga sam našao. Znači, da sam našao. Piše Amar Vlogs, brate. Amar Vlogs piše. Ja sam se šokirao, znači, odmah. 114 suba, imao sam 113. Brate, mili, i to sam htio sam da kažem. I Mare, pozdrav ljude za kraj. Nemo to, jedan. Ajde, čao, barem ljudima. Čao, ljudi. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!